Dobro jutro. Vidite sad samo ovo. Ja mislim da nema potrebe da išta više pričam. Ja sam poziciju zauzeo. Mijelina. Ne znam da li je možda bolje da pređem na ovu stranu. Ipak ću na ovo. Top. Odlično. A vidite samo kako se mačka sunča. Izašla je i ona na sunce. Pa ovako, šta da kažem. Jutro lep, nije loš, malo je svežije. Iz kabine sam mislio da ću moći u kratkoj majici da izađem, ali ne moš. Ipak nije to to. Ovde sam ceo dan. Nešto sam prešao granicu u toku noći, ali s obzirom da je ova zabrana, ne mogu da vozim dalje, pa ću tek popodne. Što kažu, naspavao sam se, probudio bez alarma. I tu sam. E sad, ja sam rekao, što se tiče migranata, kako da spriječimo da mi ne nastradamo kod policije. Da nemamo problem sa njima, jer ovaj parking je stvarno, mislim, rizičan je kao i svaki blizu granice. Oni mogu da uđu, ima i ova šuma. Evo, vidite. Znači, ta njiva, šuma, oni tu mogu da dođu kako god želiš. E sad, iskreno, ja ne mogu da izigravam policajca i da ih čekam. Vidjeli ste i u onom klipu koliko oni znaju da budu bezobrazni. Ali znate šta? Ja sam se probudio i sad stvarno nemam neku želju da sad idem da ovog trenutka proveravam, da vidim da li su ušli u prikolicu ili nisu. Imam ja malo i prečih stvari. E sad, moja greška je ta što ja, na primjer, nisam kupio, ima ono bure da se kupi, kao neki balon. A ja to sve, ajde, kupit ću, nije vre to 100 dukata, desetino 20 eura, ali eto. Sve kao uzet ću i ono, ajde, ne uzmem. Ali, stvarno ću da uzmem taj balon. Ali ću gledati da uzem one do 20 litara. Jer mi treba. A i vidjet ćete, na primjer, sada kada krene leto. Bez ikakvih problema natočite negdje vodu,
taj balon se ugreje kad je toplo, u prikolicu i tuširanje bez ikakvih problema. Naravno, neću se tuširati u prikolici na balonu kad mogu da imam, na primjer, negde tuš. Ali ako se desi da nema tuša, parkirani ste negde, nema gde, dan, dva, šetnja, oznojiš se, trening ili bilo šta, nema nikakvih problema, pa nećeš smrdeti sigurno. Imaš balon, okupaš se i kraj priče. E sad, ja ga nemam. A vidite sad i ovaj problem. Naprimer, ovo je zatvoreno žicu. To bi trebalo da bude u funkciji. Ja sam i očekivao da će biti, ali nije. Jer piše toalet, vamo tamo, to je zatvoreno. Žica, kraj priče. Ima samo ovaj plastični toj toj, ali to nije to. Nigde ni na jednom parkingu nema česma sa vodom. Ali apsolutno nigde. Ako su već ovo zatvorili, mogli su makar da stave negde neku česmu. Ja sada moram da se umivam i perem zube na flašu. Ovako i treba, sam sam kriv. Tako i treba. Znate šta kažu? Mogu drugi da ti pričaju koliko god hoće. Ali ti dok jednostavno sam ne shvatiš neke stvari, ti nećeš kod sebe ništa promeniti. Pričali su mi i znao sam da treba da imam taj balon. Nisam. Sad nakon ovoga, naravno da ću otići i kupiti. I završiti sa tom pričom. E, to je to što ja kažem. Jednostavno naučiš i ne ponavljaš više. Ali trebaš 100 puta da ponoviš nekad istu grešku da bi shvatio. Mislim, glupost, ali ajde, nećemo da se zamaramo o tome. Tako da, ajde prvo da se sredim, pa ćemo onda i kaficu da skuvamo, pa sve posle lagano. Da ne predstavljamo bajke, da pričamo da je sve idealno. Da kažu sve to super, vozači kamiona, hotelski smeštaj, usluga, apartman. Nije to baš tako, znaš. Ovo je realnost. To je realnost. Samo što je malo lakše, jer pametni ljudi kupe balon. A budale se zezaju na ovaj način. A to je realnost. Nemoj da mi zamerite. Možda će neko da kaže prvo treba da se doručkuje. Ali ja to
Slab. Prvo popijem kafu, pa tek onda doručak. Ponesem sve odjednom da se ne vraćam 100 puta. Nema mesto da stavim ovako neki kartončić ili bilo šta zbog vetra. Mogu ja ovo da skuvam i u kamionu, nije to problem. Ali rekao, ajde malo lepše je ovdje. Priroda, sunce. Ja se nadam da će da proključa. Nemam ja to sad čime da zatvorim. Znate kako? Reče jedan u komentaru, kaže, druže, ti ne voliš svoj posao. A dobro, ajde sad da se ne lažemo. Koliko vas, ajde, neću da pitam, radi svoj posao koji ne voli. Pitaću, jer mnogo će da bude posle ljudi koji će da se jave i da kažu ja ne volim, ja ne volim. Ne, postavit ću pitanje. Koliko vas voli svoj posao što radi? Ajde. Neka se javi. 10 ljudi. 15, 20. 5% ljudi voli svoj posao. Čak izgleda da je malo kamera kriva. Eto. Koliko vas voli svoj posao? Mali broj. A zašto? Pa zato što ti u ovoj državi ne možeš da živiš od rada kojeg voliš. Jednostavno ne može. Slabo prosperiraju i poslovi koji treba da budu jako plaćeni, a kamoli ono što ti voliš. Nisam ljubitelja svog posla, ali mi je bolje i ovo da radim, nego da idem u neku firmu gde će da me, ajde da ne nađem, ajde da ne kažem sada neki ružan izraz, ali gde će da mi naređuju od ovog do ovog levela. Te šef, ja više ne znam, ja ne znam stvarno tu gradaciju, ali poslovođa, šef, šef smene, ovaj, onaj, ti do direktora ne možeš ni da dođeš. Svi se bre nešto iživljavaju nad tobom. Svi ti nešto pametuju. Te ovo, te ono. Zašta bre? Za platu od 40, 45.000 ti mene bre maltretiraš. Druže, nećeš. Ne. Tako da, ovaj posao, što kažu, nisi kući. Slažem se. E sad, neko radi, na primjer, varijantu gde je nedelju, dve dana, to jest, ajde, da, nedelju. E ima gde si dve nedelje odsutan, tri, ne znam, neko ko radi Španiju, Portugaliju, odsutan je 10, 12 dana, 14 dana. Gore Finska, kad se radi isto tako, 12, 13 dana, 14. Ajde, o Rusiji nećemo da pričamo, ja kad sam išao za Rusiju, 4 dana sam prelazio granicu. Onu Ukrajinu ne možeš da pređeš bez za vožnju, nešto, ali nevezano. Ja iskreno radio sam to, ono, da odem po 3 nedelje i znate kako je bilo, kako se završilo, batalio sam. Ovo 5-6 dana, pa šta znam, okej. Okay. I nije i jeste u neku ruku, zato što, ajde, odeš, brzo se i vratiš. Ali verujte mi,
bolje mi je i to. Evo zašto, pa evo zbog ovoga. Probudio sam se, me neko dira, jel me neko zove, jel me neko pita nešto, ne bre. Ne. Ustao, oprao zube i sad polako kuvam kaficu. I to je to. Pijem kafu, danas odmaram. Posle ću da vidim da editujem neki video što ima, što se sprema za vas i to je to. Niti mene ko maltretira, niti me zove, niti me pita. Tako da, loša je strana ovog posla što se vozi tarin fuz. To jeste loše. Ali rekao sam da nije sad to nešto toliko strašno, ali je lošije nego paletirana roba. Ali mi je bolje u ovoj firmi, kad kažu pa što ne napustiš firmu, vidiš kakva je firma, voziš rinfuzu, e pa eto zbog ovakvih stvari. Zato što su prema meni stvarno ljudi pre svega, a ne poslodavci. Niti te zovu, niti te maltretiraju. Ti zec. Ti znaš svoj posao, dobiješ nalog i ti prijatelju vozi. Da li ćeš da stigneš brže ili sporije, to zavisi od tebe. Njih to ne interesuje. Ti radiš na procenat, što kasnije stigneš, kasnije ćeš stići kući, manje ćeš para zaraditi. I to je neka realna slika ovog. Treba će mi vaša pomoć od svih vas. Zato što imam u planu jedan projekat koji želim da pokušam da ostvarim. Nisam 100% siguran da će uspeti, ali kroz nekih 2 meseca, 2 i po, ja planiram da ga sprovedem u delu. Ali neću moći sam, zato što će mi trebati svi vi. Ja se nadam da će uspeti. Do sad bi ova kafa proključala, samo da nije napolje ovo. Nije ovde sve tako crno, ali nije ni sjajno. Vidite kako je vreme, ja bi sad najradije da sedim kući. Ili u nekom kafiću, ili tako nešto sa ljudima. Porodicom, prijateljima, nevezano. Ma i sam da odem do grada, popijem kafu i vratim se u kuću, u stan, gdje god. Ali, ti sediš ovde i ono, stvaraš sebi neku lažnu sliku. Kako je tebi ovde dobro. Jeste, zato što od 2 zla ti biraš manje. Gore je da sam sada u kabini da sedim i kuvam kafu, a bolje je to što sam na polju i što greje sunce. Što se tiče kafe, jutarnje, volim da bude velika šolja i jak. To mi je nekako milina, iskreno. Popijem i do podnesa mirana. Pijem dosta kafe, baš dosta. Ovakve možda, šta znam, popijem 3-4 šolje dnevno. Nemam ja sad neku potrebu da se ne lažemo, nego jednostavno volim. I znam da nije zdravo. Znam. Nije. Ali, na primer, ja sam počeo da pušim sa 15 godina. Kad sam krenuo u vojnu školu, ajde, ono, kao klinac. Ti si kao klinac i svi puše, ajde, i ja ću. Krenula tu neka moja ekipa sa tetoviranjem, ajde i ja ću. I Boga mi, pušio sam, krenuo sam u kamion 2017. i pušio sam još par meseci. I batalio. Jednostavno sam ostavio i nisam više hteo.
počelo je da mi smeta. A pušio sam paklu pod obavezno svaki dan. Ispod pakle, znate kad pušim ispod pakle? Onaj dan kad prepušim, udarim paklu i po dve, a onda sutra dan popušim pola pakle. Ali u suštini to ti je isto. I samo mi se zgadilo. A batalivao sam cigare 100 puta. Kad god prepušim, ja, neću više. I samo jednom, dosta kažem, nemoj. Zgadilo mi se, počeo sam da smrdim non stop. Mislim da smrdim, ali jednostavno smrditi u kabini, smrdeti ruke, uvuče se to u garderobu. Krenulo je da mi smeta i rekao, neću više, dosta. Izgadilo mi se. I evo već koliko, 4 godine uopšte. Volim, na primer, a to obavezno planiram da kupim uskoro, ali volim da pripalim nargilu. To mi je onako neka kulijana, opuštena neka priča. Na cigarete stvarno više ne. Pa i poskupili su mnogo. Sad je Marlboro 400 dinara. Pa zlo kad bi ga sad kupio. To je pakao. 32-3 paklice mesečno puta 300-400 dinara. A gde je zdravlje u pitanju? Aj. Nemam ni kondiciju. Ne treniram, batalio sam. Pa vratit ću se. A sa cigarama jedva bi od kamiona došao do ovde. Samo što to ljudi ne vide. Popijam ovu kaficu, doručkujem nešto, pa onda da vidimo te migrante, da li ih ima, da li ih nema, da ih šutiram napolje ili šta ću da radim s njima. Zavisi od raspoloženja. Kako se oni budu ponašali. Mada možda ih i ne. A i ako ih im, nekaj, neka sede još. Polako ja da popijem kafu, da doručkujem. Ne smetaju mi, neću ja još uvek da krenem. Na put. Šta me vri? Oni sad da izađu ne mogu iako suše. Morao sam i da se obučem. Kakva kratka majica, ne može ni ova dukserica da nešto omogući bolje. Dobro, ajde da se ne zajebavamo. Jakna i to je to. Ovo, nema šta. Sada mi je u planu, pošto svakako nema danas baš apsolutno nikakve aktivnosti, znači krevet, odmor, ceo dan, malo neke vožnje, ali opet to nije nikakva aktivnost. Evo vidite. To je neki musli, to jest, pa da, nešto čokoladno. Nisu klasične one ovsene pakuljice. Generalno, ovsene pahuljice su najzdravije. Halo. Ej. Stvarno. Najzdravije su ovsene pahuljice. Ali su meni tako katastrofalne za jelo da ih ja stvarno izbjegavam. Može tu da se ukus popravi, da se dodam nešto, ne znam. Vidjet ću i to, možda neka banana, vamo, tamo, da to malo popravi ukus, ali meni je to jako bljutavo. Ali opet, i ove musli su, kako god okreneš, zdravije nego da pojedem 300, 400, 200, 300 grama one salame, one najgore, one. Dobro. Smanjit ću količinu. To ostalo je za još jedan doručak. S tim što ću možda morati malo u njega još nešto da ubacim.
Ove musle imaju 200 grama, znači eto, po 100 grama, to je neka minimala. Ali dobro, šta ću, to je to, evo vidite. Pustit ću da to malo odstoji, neki minut. Pojedem to i to je to. Nije nešto, ali s obzirom koliko sam danas aktivan, to je super. E onda da odradimo i ovu priču u vezi ove prikolice i migranata. Ukusno. Odlično je ovo. Znači, u cijeloj priči, na primjer, ovdje je sada olakšavajuća okolnost ta što ja nemam plombu. I iskreno, iako ih ima, iako ih nema, meni je sve jedno. Mnogo je gore kada imaš plombu, onda mora zbog padanja plombe i da se zove policija, carina, ko će već sve da dođe, ne znam. Kad je nemaš, mnogo je bolje. Ali, šta je vaše da uradite kada završite s pauzom? Znači, vidjeli ste, sredio sam se, popio kafu, doručkovao, e sad. Znači, bitan je prvo vizuelni efekt. Morate da proverite da li je sajla cela. Oni znaju, na primjer, da iseku negde sajlu. Jednostavno mogu da uđu. Naravno, vizuelna cerada cela je, nije isečena. Otvorit ću posle. Znači, pričamo, na primjer, da ima plomba. Znaju da je seku ovde. Tu, gde je skrivena. Ovde. Tu je iseku. I ti ne možeš da vidiš ako ne proveriš sve detaljno. Znači, ovde isto cijelu stranu prođete, cerada, sve je ispravno. Pametno je da se ja sada ne penjem, nije ni potrebno, ali kad imate plombu morate. Popenjete se na krov i pogledate da li je cerada isečena na krovu. Dešavalo se da uđu i preko krova. Sad ću ja da otvorim prikolicu da vidim da li su tu slučajno. Nema ništa. Dobro. A i vidi se, ovo je ovakva roba. Niska je i sve se vidi. To je onaj lim koji sam tovario.
to sam ja uvezao na ovaj način. U, ovdje se ovo uvilo. Ali sve stoji odlično. Ovdje sam samo vezao i sa prednje strane, evo vidite, dva španera. Da zategne, na primjer, da ne krene ka kabini, ali neće. Bio je tu još jedan paket, ali sjećate se, bio je problem na utovaru, tako da su taj paket skinuli. Ma i ovo je super kada je roba u podu. Nema nikakvih problema, to ide lagano. A i ovaj krš. Evo se. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se dopalo, bacite i neki komentar. Lajkujte to da bi jednostavno YouTube mogao i da gura kanal dalje, jer sve što ima više lajkova, komentara, YouTube predlaže, a to podiže moj kanal i onda mnogo je to bolje za mene. A vas ništa ne košta. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!